Nalazimo se kod jako komplikovane staze, gde je u pitanju uzbrdica i ovde je na rumunska zastava. I da vidimo, i naš takmičar je krenuo u akciju. I lopta je... Meser iz prvog... Jebote! Iz prvog pokuše! Ovo je svetski rekord, ljudi, jebote! Teško meni. Kaži! A što prigod mi kalena za gol? Kamo lopis? Evo. Give me the ball, not the ball. Ti si svetski rekord, brate, ovo je zebalo. Ovo je zebalo. Ajde vidimo. Op. Jedan. I... Igraj tamo gde je loptica, jer pravilo. Dva. Ništa nismo videli, ništa nismo videli. Tri. Vraćamo se na početak staze. Četiri. Pet. Šest. Leve. Do sedam ako ne ubaciš. Da. Ništa, piši sedam, to je to. Piši sedam. Ja znaš da je rekla ovo. Takva su pravila. Takva su pravila igre gde je loptica, ali... Evo, sad je tu gde treba da jeste. Ali ovo je bilo, brate, iz prvog.